Zašto plačeš? Ah, joj, toliko sam se ovaj... Sjetila sam se svega, baš mi je bilo lepo. Zašto plačeš? A vidite, ja sam baš zaključila da je ovaj prilog grozan, da ništa ne kazuje. Meni je prelep prilog. Pa zato što ste vi to doživeli. I prosto sam ponosna na sebe i u nekim trenucima ja stvarno... Za ovaj prilog. Ja stvarno treba pobediti, a vi, pošto to niste doživjeli, žao mi je, morat ćete da žalite za time dugo. Draga moja, šta pričate? Ili možda k kraće. Vi ste pobedili mene. Naravno da jesam. Svako ko je bio u realityu, jesam. A da nastavim dalje. Krenula sam da plačem zato što mi je, sjetila sam se svega i nekako mi je stvarno bilo lepo kad sve ovo vidim i dalje sam zahvalna Kići na ovim lepim profilima.